I ja ću se pomoliti sa Samuel i onda on, on, jučer smo pričali da on dolazi tu i tako, onda on pitao što čitamo, ja kažem čitamo Luka 19, svaki ga imam ja propovjed na to, ajde, sad ćemo vidjeti što je Samuel pripremao. Hvala Gospodine za braće i sestre koji su tu s nama, hvala da ti svoj narod imaš svugdje Gospodine, svoje djece koji služi tebi Gospodine, hvala da možemo i zajedno tebe služiti, da možemo biti ohrabreni jedan za drugoga i molimo za sad ovaj sastanak ili govor od Samuela, da ti to blagosloviš Gospodine, da dotakneš naše srce i da učimo neke važne stvari Gospodine za pod tobom. Blagoslovi nas i govori nama Gospodine i zaštiti nas. Molimo se da Satona nema nikakvi utjecaj sad na nas, nego da čujemo samo tvoj glas Gospodine i to što nam ti želiš reći. Amen. Dobar dan ili dobro jutro, Gospod sa svima vama. Moje ime, imam čudno ime, zovem se Samuil ili me zovu Samuilo. To je kad sam bio mali u školi, svi su me pitali ko ti je dao to ime. Naš otac je bio veoma onako interesantan, dao je nam je različite imena. Tri put se ženio i mi smo iz trećeg njegovog braka. On je bio diplomata i onda je tako dao nam je čudno imena. Moj mlađi brat ima ime Paris, grčko ime. To niko nema, nikog nisam sreo sa tim imenom Paris, a najmlađi brat se zove Kole. Kole, a najstariji brat koji nije živ, on se zvao Roman i on je oženio Spličaku koju je upoznao u Beogradu za vreme studija, Kukoć. I onda oni su poreklom iz Sutivana, tako da imamo u porodici neku splitsku vezu. Ja dolazim iz Beograda, rođen sam u Beogradu, moj otac i majka su poreklom iz Makedonije, mada baka mi je bila Grkinja i ona je prvo u našoj porodici postala hrišćanka i uticala na nas. U crkvi braće je bila na početku tamo 50. godina, zvala se Hrisula i onda je, kao kad smo dolazili preko leta u Rijeci, uvijek nas je vodila u crkvu. I neću nikada zaboravim, 5 do 9, crkva je puna, svi su tihi, znao se red i uvijek su bile dobre propovedi, to je bilo tih 80. 90. godina. Ja sam se obratio posle u Beogradu kroz studente koji su mi svedočili, tražio sam odgovore na mnoga različita pitanja. Ono što me najviše podstaklo da razmišljam o smislu života, o Bogu, jeste smrt jedne moje drugarice koju je izvršila samoubistvo u Beogradu. Ne znam da li ste bili u Beogradu, ste bili u Beogradu skoro. Mi živimo, ja sam odrastao, ako se sjećate, na autocesti je ona velika, dve velike zgrade. Ako idete autocestom, piše Genex. To su dve velike zgrade sa tornjem. To je bila najveća zgrada u bivšoj Jugoslaviji i mi smo živjeli na 28. spratu. Na visokoj nozi, ja se šalim, kažem, rekom, naše molitve su najbrže do Boga sa 28. sprata. Tu smo odrasli, tu je jedna drugarica izvršila samoubistvo i posle te njene sahrane, imao sam 18 godina, postavio sam pitanje šta je smisao života, gde ona sada, šta će biti sutra sa nama. I onda sam počeo da idem u pravoslavnu crkvu. Nisam dobio te neke odgovore tada. I onda sam sreo grupu studenta koji su imali puno ljubavi i koji su bili onako drugačiji. I to je za mene bilo onako interesantno. I onda sam rekao, ej, ovi ili se dobro glume, mi mladi kažemo foliraju, ili su stvarno istinski hrišćani. I onda posle 6 meseci proučavanja Biblije sa njima, na jednom letnjem kampu, ja sam voleo, Isus mi je dao sve odgovore iz Evanđelja koje sam čitao, ali nisam htio da donesem odluku. Bilo mi lepo u toj nekoj sivoj zoni i onda sam dobio tu izazov na tom kampu, ili da kažem Isusu da, ili da kažem Isusu ne. I onda sam se pokajao za svoje grehe, prihvatio Isusovu ponudu milosti, što je umro na krstu za moje grehe i onda je Bog počeo da menja moj život. To je bilo 1991. godine, daleke 1991. godine, i onda 1992. godine sam bio u vojsci u Crnoj Gori i bio sam hrišćanin tu
u prvoj crkvi broj 3. Bio sam hrišćanin broj 3, jedna mala kućna zajednica i onda tu mi je Bog dao Podgorici neku želju i motivaciju da svedočim, da govorim i imao sam dosta prilike u vojsci da delim tada i nove zavete i onda je brat Vladimir Čizmanski isto došao. Tako da Bog je nekako način vodio moj život. Ja sam studirao ekonomiju u Beogradu, onda posle toga Bog me je pozvao da radim sa studentima, sa mladim ljudima i evo 27 godina radim sa studentima i velika je radost kada vidimo da mladi ljudi su otvoreni za Boga i to su kritične godine za mlade ljude da, koji razmišljaju o svom pogledu na svet, o svetonazoru, gde mi trebamo da živimo evanđelje i da im evanđelje govorimo. Amin. Srećno sam oženjen sa Nadeždom, moja supruga je iz Sarajeva, kao bi poreklo Hercegovka, to je okoline Mostare, imamo, ona je, služi, radi za našu vladu, tamo lekar za pilote, i za sve koji lete, i imamo dvoje divne dece, Lara ima 16, a čerka, sin ima 10 godina, živimo tamo u Zemunu, na početku Zemuna, uvek kad ste došli, ako ste u Beogradu, dođite da nas posetite, i mi ćemo, da pokažemo Beograd, sad se dosta Beograd izgradio, imamo i novi deo Beograda na vodi. Takođe radimo sa Nikom Vujičićem i eto, ja od 2012. godine organizujemo te evangelizacije, vidimo dosta mladih ljudi obraćaju se Bogu i eto, Bogu smo zahvalni. Ovoga leta imamo studentski kamp na Boračkom jezeru od 22.7. do 22.28. Tako da eto, molite se Bogu za nas, da nas Bog vodi u tom pravcu. Da se mladi ljudi ohrabre i da ozbiljno shvate hrišćansku veru, jer to je najvažnija stvar, da razume ko je Isus i šta Isus nama nudi danas, šta Isus uopšte nudi. Tako da eto, drago nam je, hvala Uve što me pozva. Nažalost, neće biti propoved o Zakiju, to ćemo da ostavimo za sledeći put, ali dok sam razmišljao, molio sam se, Bog mi stavio na srce jednu temu koja je veoma važna, veoma bitna i hoću ovoga jutra da vas ohrabri. Hrišćanski život, evo brati govori, kad smo se obratili Bogu, kad nas je Bog obratio, aj tako da kažem, kad nas je Bog dotakao i pozvao i kad nas je Bog obratio, mi smo doživjeli nanovorođenje. E tako, Bog nam je oprostio grehe, Bog nam je dao novi život, Bog nam je dao novu nadu, oprostio nam je greh iz prošlosti, dao nam je Svetog Duha i silu da možemo da živimo kao hrišćanski život u sadašnjosti i dao nam je nadu za budućnost, sveću nadu za budućnost. I to je fantastična milost njegova. Evanđelje je Boži dar. I to nismo zaslužili, to nismo mogli da mi platimo, nego je to Bog sve učinio zato što nas voli. Amin. Bog nas voli i On se spustio na naš život, postao je čovek, da bi objavio sebe nama i da bi platio tu cenu koju mi nismo mogli da platimo. Isus Hristos je umro na krstu za naše grehe, radi tebe i radi mene. Ja kažem, naši računi su bili u minusu, jedino njegov račun je bio u plusu. On je jedini koji mogao da da lek i rešenje za taj virus koji je bio u nama. Svi smo rođeni grešni, svi smo rođeni sa sklonošću da grešimo, imamo taj duhovni virus, izgubili smo taj Wi-Fi sa našim tvorcem i sa Bogom i jedino Isus Hristos može da da rešenje. Jedino Isus Hristos kroz svoju žrtvu na krstu i kroz vaskrsenje iz mrtvih nam je dao oproštenje, očišćenje i dao nam je taj novi život. Amin. I to je milost, to je poklon, to je dar, to ne možemo mi da zaslužimo. Religija govori o tome što treba da činimo. Čini, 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 nikad ne možemo da dosegnemo taj Boži standard. Zato što Boži standard je visok. A u Hristu Bog kaže učinjeno. Bog se spustio na naš nivo. Imamo sina 10 godina, mora se spustiti nekad na njegov nivo. Bog se ograničio i spustio na naš nivo da bi nam objasnio ko je on. I onda kada smo postali vernici, nekoliko puta u Novom Zavetu, apostol Pavle i drugi pisci govore o tome da naš hrišćanski život je kao trka. Kao trka, je tako. U prvim Korinćanima, u 9. poglavlju, apostol Pavle govori o tome, kaže, svi mi trčimo istreno tu trku. Apostol Pavle, takođe u 2. Timotejevoj poslanici u 4. kaže, trku sam svršio, završio, bitku sam izborio. Takođe, isto u Filipljanima govori, kaže, ja trčim onom što je ispred mene, a zaboravljam ono što je iza mene. Na neki način trka
je slika ili simbolika našeg hrišćanskog života, našeg posvećenja Bogu i našeg života koji trčimo ovde na zemlji. Jel tako? E sad, treba da shvatimo da hrišćanski život nije sprint, nego maraton. Više kao maraton, to je jedna duga trka koju trebamo da istrčimo istrajno. I na toj trci imamo neke delove koji su malo teži, neki delovi koji su izazovni. I nekad na toj trci života, u nekom tom momentu da sledimo Isusa Hrista, mi kao hrišćani nekad se umorimo, nekad se razočaramo, nekad želimo da odustanemo, nekad padnemo, nekad pokleknemo, nekad nismo motivisani, nekad nemamo snage ni za šta i želimo da odustanemo. Da, jesmo vam se nekad to desilo, tako, onako, joj, razočarali su me hrišćani, razočarali su me ljudi, ljudi iz sveta me više vole nego moj iz crkve, naprimo, i tako dalje. I u tom, u toj trci života mi ne smemo da odustanemo. Tako da tema ove propovedi, ovoga jutra, jeste ne odustaj i strči trku. To je tema, ne odustaj i strči trku. Tako da, ja želim da vas okrepim s jednim tekstom iz Novog Zaveta, gde upravo pisac ove poslanice, ne znamo ko je pisao ovu poslanicu Jevrejima, on piše ljudima koji su bili Jevreji, koji su postali hrišćani, koji su imali progonstva, pritiske od kulture jevreske, imali su progonstva, otimali su im njihova imanja, progonili su ih, i u nekom momentu oni su hteli da odustanu. Oni su hteli da se vrate na ono staro. Oni su hteli da pokleknu pod pritiscima za vreme te trke. I on piše ovu poslanicu u 10. poglavlju, ajde pročitamo par stihova iz 10. poglavlja, ali ključni stihovi nalaze se, koje ćemo pogledati, u 12. poglavlju. Ali evo, u 10. poglavlju, u 32. stihu, oni piše, znači Jevrejima 10. poglavlje, 32. stih, on ih podsjeća, kaže ovako: sećajte se ranih dana kada ste prosvećeni podneli mnogu stradalačku borbu, time što ste s jedne strane bili javno izloženi vređanjima i nevoljama, znači progonili su ih, rekli su im, vi ste sektaši, vi ste neki novoverci, znači javno su ih vređali, a sa druge strane postali ste saučesnici oni koji tako žive, jer ste i sa sužnjima, sa zatvorenicima, koji su bili uhapšeni zbog toga što su bili hrišćani, zajedno patili i otimanje vaših dobara primili ste s radošću, znajući da za sebe imate bolje i trajno imanje. Znači, tada je bila praksa u prvom veku da su, kad neko sazna da ste hrišćani, oni kažu, ha, oti, uzimamo ti, imaš vikendicu na Braču, više nemaš ako si hrišćan. Imaš, o, uzimamo ti sve zato što si hrišćan, zato što si odrekao se svoje tradicionalne vere ili kulture i tako dalje. I onda on sada i hrabri govori, kaže, ne odbacujte dakle svoje pouzdanje koje ima veliku nagradu, vama je naime potrebna istrajnost da izvršite volju Božju i da primite obećanje. Jer još malo, malo doći će onaj koji treba da dođe i neće odocneti, a pravednik moj živiće od vere, ako ustukne, moja duša neće uživati u njemu. A mi nismo poput oni koji bojažljivo odstupaju. Drugi kaže, mi nismo poput kukavica koji odstupaju na propast, nego od onih koji veruju da steknu večni život. Znači, oni hrabri, on kaže, nemojte da odustajete, mi nismo bojažljivi, mi se uzdamo i verujemo u Boga, idemo naprijed. I onda 11. poglavlje govori o herojima vere, i onda govori, sad dolazimo do tog 12. poglavlja koje ćemo da analiziramo i da vidimo šta Bog ima za nas. Okrenimo 12. poglavlje od 1. do 4. stiha. 1. do 4. stiha. Ja čitam iz ovog prevoda Čarnić, ali mogu neko možda da pročita iz... ili ima neko da dođe ovde da pročita? Ajde, eno ovako, idemo. Od 12. poglavlje od 1. do 4. Zato dakle, kad imamo oko sebe toliki oblak svedoka, odbacimo svaki teret i greh
koji nas lako zapliće, strpljivošću trčimo trku koja nam predstoji gledajući na Isusa Hrista, začetnika i usavršetilja vere, koji umesto radosti koja je bila pred njim podneo krst ili križ, prezrevši sramotu i seo s desne strane Boga, Božeg prestola. Razmislite ili mislite o njemu, koji od grešnika toliko podneo protivljenje protiv sebe, da ne malakšate i ne klonu duše vaše. Kako kaže kod vas ovaj, taj treći, da isto kaže da ne malakšate i klonu duše, ili kako kaže u vašem prevodu? Da ne klone, da malakšate duše, dušama svojim. Da ne klonete, tako. Drugi prevod kaže da ne odustanete, da ne odustanete. I vidite, to se i dešava. Nekad malaksamo. Kada kaže, kada čujemo tu reč, to je malaksao sam. Šta padne na pamet? Evo, nije mi do ničega, tako, nemam snage da mrdnem, ili klonuti dušu, joj, više mi je preko svega. I tako nekad u našem životu, dok sledimo Hrista, život nas šamara. Vi možda mlađi nemate toliko problema kao mi stari, ali zdravlje, problemi u kući, u porodici, na poslu, sve te nekada i dođe neki period u životu gde samo te šamaraju stvari, život te ne štedi. I onda ti se kaže, joj Bože, ja ne mogu više, joj Bože, ja ne mogu više, hoću da odustanem. I znate ona priča o onim stopalima u pesku, kad je čovek došao gore kod Boga i rekao, i Bog mu pokazao, Isus, kaže, vidiš, jedan par stopala do onog momenta kad nisi prihvatio mene. A onda dva para, ja sam išao sa tobom. A onda u jednom periodu jedan par stopala. I onda kaže ovaj čovjek, pa tam bi bilo najteže. Tad si me napustio. On kaže, to nisu tvoje stopala, to su moje, ja sam te nosio. Ja sam te nosio. I nekad, Bog, ja gledam iz svog života, neki od vas ste stari, ali nekad Bog, prolaziš kroz neki period života i Bog te nosi. Ti ne vidiš nekad i pitaš se odakle mi snaga, odakle mi, Bog te nosi. Ali vidimo ovde da oni su hteli da malakšu i nekad i mi nemamo snagu, nemamo energiju, nismo motivisani. Ne ide nam se u crkvu, ne čita nam se Biblija, ne svedoči drugim ljudima da govorimo o Bogu. Nema radosti u onome što sledimo Hrista i zato što želimo da odustanemo. I onda on želi da ih savjetuje i kaže ne odustaje. Ovde vidimo iz ova tri stiha, vidimo tri ključna pogleda. Tri ključna pogleda koje nam pomažu da istrčimo strpljivu trku koja je pred nama. Tri ključna pogleda. Idemo, jesmo spremni. Vežite se, polećemo. Prvi pogled, pogled oko sebe. Vidite, on kaže ovde, zato dakle, kad imamo oko sebe toliki oblak svedoka, koji su ti oblaci? Pa 11. poglavlje. On im je ovde podsjetio ih na ceo Stari Zavet. Kako je Bog bio sa njima, kako su verovali, nisu odustali. Ja mislim da je to veoma važna stvar, dok trčimo tu trku, dok sledimo Hrista, da pogledamo oko sebe, treba da smo deo zajednice, treba da smo deo zajedništva, treba da smo deo crkve. Ne možete da budete solo hrišćani. Amin? Ne možemo da budemo solo hrišćani. Danas na YouTube idem i ja kažem, ne, moraš, trebaju ti živi ljudi. Trebaju ti živi ljudi. Zato učimo tu jedni od drugih. Mi smo deo žive građevine. Kaže apostol Petar, uziđite se kao živo kamenje u dom Boži, a ugaoni kamen je Hristos. I vi ga vidite neku kamenu kuću, to su različite kamenje. Mi tu učimo jedni od drugih. Jedan kamen nosi drugi kamen, treći kamen nosi četvrti kamen. Tu nosimo bremena jedan drugih. Tu hrabrimo jedni druge. Crkva je mesto da učimo Bogu, da slavimo Boga i da treba da hrabrimo jedni druge da bolje istrčimo tu trku koja je pred nama. Da budemo bolji hrišćani, da budemo posvećeni hrišćani. Ne samo da osuđujemo, nego da podižemo jedni druge. Da hrabrimo jedni druge i dok trčimo tu trku. Kada trčiš i kad prolaziš kroz neki težak period u svom životu i kada misliš da si sam, digni glavu i pogledaj oko sebe. Nisi sam. Ne samo da gledaš u Starom Zavetu, tamo kaže i apostol Petar u Rimljanima, kaže sve što je napisano ranije, nama je napisano za istrajnost, Rimljanima 15, nego onda se setimo da postoje braći i sestre oko nas koji su već tu možda deonicu istrčali. I onda kažemo, ej, ajde molite se za mene. Teško mi je. Kako si ti, brate, pobedio ovu situaciju? Kako si ti prošao kroz ovu situaciju?
onda se setiš možda svoje bake, setiš se nekih ljudi koji su ulagali u tebe, kaže, ej, čekaj, pa kad je moja majka, eto, u mom slučaju, sa onim mojim ocem koji je bio komunista, koji je bio težak čovjek, i ona izdržala, išla vedovnu crkvu, nije se predali, služila Bogu, pa ko sam ja da ja sad kažem, meni se ne ide, ne želim da svedočim, ne, znači, obrat svedoka iz Biblije, obrat svedoka iz prošlosti, evo izdali ste dobru knjigu o tom Hudsonu Taylor, čitajte biografije dobrih hrišćanskih ljudi, a onda obrat svedoka mi smo tu, treba da budemo obrat svedoka jedan drugom, mi treba da budemo hrabrenje jedni drugima, amin? Da vi kad vidite moj život, vi trebate da se ohrabrite, kažete, ovaj brat može da, kroz sve što prolazi, da služi Bogu, ja želim da služi Bogu. Ja želim da budem još posvećeniji. Zato on kaže ovde, pogled oko sebe. Crkva je mesto, ne samo da dođemo kao pozorište, da odemo kući, nego mesto da ohrabrimo i da primimo ohrabrenje, da opominjemo jedni drugi, da bodrimo jedni druge. Kada trče maraton tamo u Beogradu, prolaze pored ulice 22. oktobar, gde sam ja nekada živeo, i onda izlaze ljudi, tapšu, bravo, bravo, idi napred, izdrži, i tako dalje. Mi to treba da radimo jedni drugim ovde. Mi često znamo da kritikujemo jedni druge najviše, tako? A? Ja često kažem, ako ti staviš jedan prst prema nekome, pazi, tri su prema tebi. Znači, moraš da vodiš račun na koji način to radiš. Tako da mi treba da, i ako padne neko, mi treba da ga podignemo, da kažemo, ajde brate, ajde ustaj, ako si pao, nastavit ćeš da hodeš. Nego mi obično kad neko padne, mi kažemo, aha, znali smo, bio je problematičan, nek se muči malo u svom padu i tako dalje. Umesto kažemo, ajde, pokaj se, digni se, ustani, nastavi, biće krasta, biće oporavak težak, ali možeš da nastaviš da hodeš. Zato imamo oblak svedoka i mi trebamo da budemo ti pozitivni primjeri. Vidite, apostol Pavle u drugoj poslanici Timotejevoj, na primjer, u prvom poglavlju, na kraju kaže, e, ovi su me ostavili, ova dvojica su me zaboravili, spominje nekog Dimasa posla, on kaže, ali Onisifor me pronašao grižljivo u Rimu, našao me, okrepio, neka je Bog blagoslovi. Znači, čak i prvi hrišćani, bez obzira što je neko poklekno, oni su naglašavali pozitivne primere. Naglašavali. Tako, ako nam dođe nekad kod nas, neko kaže, ej, brate, razočarao me taj, ti kaže, ali pogledaj ovog. Vidi ovog brata, vidi ovu sestru, nemoj samo da gledaš negativno. Znači, oblak svedoka. Taj prvi pogled, dok trčimo trku, je veoma važan, da shvatimo da smo deo zajednice, da shvatimo da moramo da gledamo oko sebe i da shvatimo da će drugi da gledaju nas. Znači, ja moj hrišćanski život ne živim samo za sebe, nego živim da Boga proslavim, ali živim da budemo ohrabrenje drugima. Amin? Prvi pogled. Pogled oko sebe. Dok trčimo u trgu, onda nam je mnogo lakše. Mi smo sami. Vidim, trče drugi pored nas. Hrabre nas. Mi idemo. Prolazimo kroz izazove, poteškoće, teške momente i Bog je onda sa nama. Bog je onda sa nama. Mi trebamo da budemo ljudi ohrabrenja. Ima jedan u Novom Zavetu, čak i imao nadimak, čovjek ohrabrenja. Sećate kako se zove on? Varnava, sin utehe. On je hrabrio hrišćane u Antiohiji. On je hrabrio druge ljude, on je hrabrio mlađe. Mi trebamo mnoge Varnave danas u našim lokalnim crkvama. Drugi pogled je pogled u sebe. Znači, prvi pogled oko sebe, drugi pogled u sebe. Kaže ovde u prvom stihu, kaže, odbacimo svaki teret i greh koji nas lako zapliće. Da bi istrajnošću trčali trku. Odbacimo svaki greh i teret koji nas lako zapliće. Mi kad trčimo trku, mnoge stvari nosimo na sebi koje nam nisu potrebne. Sad zamislite, kako se zove, beše, brate? Jakov. Sad zamislite, Jakov, onako Jakov izgleda malo mnogo bolje nego ja, da Jakov i ja trčimo zajedno, i sad, Jakov, dođu u stavi vamo, i sad Jakov, stavi vam na leđa, i sad Jakov trči, da se uzme stranu, malo teža hrana se tako, ima laptop, nemoj da ga baciš na kraju. Mnogo bi bilo lakše da Jakov trči bez ovog ranca, tako? Znam se to vrancu da stavimo još 10 kamenja. Jakov će da trči, da ide, ali ići će sporije, znojit će se brže,
i bit će mu napornije, tako? Ići će on, ali će možda samujilo svojim stomačićem, ide možda brže od njega, ali sam uro treba i ovaj tebe da skloni. Ali pojenta jeste da nekad imamo neke stvari u našem duhovnom životu, nepotrebne, koje nas zapliću, koje nas usporavaju, koje nas muče, i onda nema radosti. Idemo u crkvu, ali onda, joj, sve mi je teško. Nema snage da letite, da radosti da drugim ljudima govorite, samo zato što je neki nepotreban teret na tvojim leđima. Nepotrebna teret, i onda kad ti neko kaže skini taj teret, pokaj se, slobodi se toga, i onda kada neko skine, kaže bacite svaki teret, ako sam radi ilustraciju, bacio nekom vratu laptop, i on kao pazi, i tebi sam lakše, tako? Jeste, a? Da, naročito kada bi trčao na suncu. I izvoli, hvala, poslužio si za ilustraciju. I mnogo puta mi imamo neke nepotrebne terete, neke grehe koje nismo ispovedali Bogu, koje nas muče i usporavaju naš duhovni rast. I usporavaju našu trku. Umjesto to bude radosna trka, to je za nas nekad mučna trka. Amin? Koliko puta vidimo sebe, koliko puta znamo hrišćane oko sebe koji nose neki teret godinama. Pre 30 godina taj brat mi je uradio to i to. Čovječ, oprosti, zaboravi, baci, nemoj da te to koči. Okrećemo se kao pas oko svog repa, u krug. Godinama idemo u krug, nema duhovnog rasta, nema duhovnog napretka, nema duhovnih plodova, sve neka težina, neko gunđenje. Uvijek kada u svakom problemu, u svakom rješenju vidimo problem, umjesto da vidimo mogućnosti da radimo neke dobre stvari u društvu, sve neki problemi, negativni smo, kritikujemo, samo zato što nismo odbacili neki teret koji nas lako zapliče i greh koji postoji možda u našem životu. Zato ovdje je pisac svoje posljednice kaže odbacimo, svi mi se borimo sa nečim, odbacimo, i ovog jutra hoću da vas izazovem, odbacite, odbacimo nešto što je nepotrebno. Možda postoji nešto u tvom srcu što te koči u tvom odnosu sa Bogom. Možda si nekom trebaš da oprostiš. Možda neke prioritete trebaš da malo raščistiš. Možda treba da upališ svetlo u svom duhovnom životu, da vidiš šta ne trebaš, šta je smeće koje treba da baciš da bi lakše trčao, da bi lakše letao, da bi napredao duhovno. Kaže Pavle Timoteju, kaže, ovo čini da tvoj napredak bude vidljiv, da ljudi vide oko tebe da si duhovno napredao. Mi kao hrišćani moramo duhovno da napredujemo. A neke stvari nas koče, znači, izbacite te stvari. Taj pogled u sebe je veoma važan, veoma ključan. Mi smo eksperti da gledamo šta drugi trebaju da promene. Jer gledamo drugi, Sara treba to da promeni, Željana treba ovo da promeni, Kris ima mnogo toga da promeni, Filip ima puno toga da pisi. Mi smo gledamo drugi šta trebaju da menjaju, a kad treba da bacimo pogled u naše srce, onda nemamo vremena, drugo. Znači, ne smemo da dozvolimo, da dozvolimo malim lisicama da unište naše vinograde, kao što kaže Stari Zavet. Zato on kaže ovdje njima, odbacite svaki greh i teret koje svako zapliće. I onda četvrti stih koji nismo pročitali, još se niste do krvi usprotivili boreći se protiv greha. I do krvi ste mislili, znači on kaže, sad ti to ozbiljno, vaš duhovni život. A da ne kažem što je Isus rekao, ako te ruka sablažnjeva, šta? Oko, znači radikalno, moramo da se pozabavimo u našim duhovnim životom. Nažalost, danas ja se plašim kad vidim da možda ovaj svet je toliko uticao na nas, da mi to nismo vidjeli kao ona kuvana žaba. Onako malo greje se voda, greje i žaba dok nema vremena da iskorči, ona je već skuvana. Nekad se mi ponašamo kao kameleon, onaj gušter, kako okolina, mi tako mijenjamo boju kože. I onda taj svet toliko utiče na nas i oblikuje nas, kaže Pavle, ne dozvolite svetu da vas oblikuje, da to prihvatimo kao neku normu. I to ne vidimo, i onda neprijatelj naš duhovni je srećan kada može da ukrade, ubije i uništi onaj život u izobilju koji Bog Isus Hristos hoće da nam da.
ja sam došao da nam život izubio, kaže Hristos, Jovan 10:10. Ali pre toga, kaže, neprijatelj hoće šta? Da ukrade, uništi i ubije. Tako da, braći i sestre, ovaj pogled u sebe je veoma važan. Znači, svakoga dana, Gospode, govori mi, kroz druge ljude, kroz tvoju reč, uopće, ovo je gledalo duše. Ti čitaš, kažeš, Bože, mora ovo, Bože, pomozi mi. Kajemo se, ispovedanje, postimo i sečemo. Ne ideš na ta mesta koje loše utiču na tebe. Ne ideš na te sajtove koji loše utiču na tebe. Ne sediš sa ljudima koji loše utiču na tebe. Onako, koji ti crpe energiju i koji ti pune uši s nekim stvarima. Znači, znači ti želiš da budeš posvećeni hrišćanin koji trči, koji napreduje, koji leti. Pogled oko sebe, nisam sam, svi trčimo trku. Pogled u sebe, odbacimo sve što nas koči, da lakše trčimo. I treći, ključni pogled je pogled u Hrista. Pogled u Hrista. Pazite ovaj stih. Kaže, gledajući na Isusa, i sad on govori ko je Isus, i podsjećaj ko je Isus. I ovo je veoma važna stvar, da se mi podsjetimo svako nedelje, da se podsjetimo ko je Isus. On kaže, on je začetnik, on je tu veru, on je počeo tu veru u vama. To nije vaše delo, to je Hristos je počeo to delo u vama. On kaže, začetnika i usavršetilja vere. Kako kaže vaš prevod ovde? Dovršitelja vere. To je isto Pavle kaže isto Filipijanima, onaj koji je počeo u vama i završit će to dobro delo u vama. Jer tako? Znači, Isus Hristos je, znači, taj pogled u Hrista je veoma važan, veoma ključan, jer mi zavisimo od njega, ne možemo ništa bez njega da činimo. On je trs ili loza, on je čokata, mi smo loza. Mi gledamo u njega, on je počeo u nama i on će to da završi. Amin. Kaže, i sad, on crta njega njima, kaže, koji umesto radosti koja je bila pred njim podneo krst, smrt, prezrevši sramotu. Znači, Hristos je, Isus Hrist je prezrao krst, sramotu, radi tebe i mene. Pa ko sam ja da gunđam ako mi nešto nedostaje, ako nemam neki novi mobitel ili neki posao koji mi ne odgovara. Isus Hristus je zbog mene umro i preživio sramotu. Ja kada gledam u njega i kada imam zajedništvo sa njim, onda sve ovo oko mene što imam neke svoje problemčiće, postoji toliko mali problemi i nevažni da ja nastavim da trčim i da ga sledim hrabro, bez obzira na okolnosti koje su oko mene. I on kaže ovde, i on je seo s desne strane Božje prestola, on više nije na krstu, Isus Hristos je umro i vaskrso, on je sada s desne strane Božje slave, on je naš zastupnik i on uskoro dolazi, Maranata. Amin. On uskoro dolazi i on hoće da kaže, jeste prolazite težak period, ali Isus Hristos dolazi. Nije kraj, on ima posebnu reč. Svako koleno će kleknuti pred njim i reći Isus Hristos je Gospod, je tako? Filipijanima 2. I on kaže ovde, kaže, razmislite, mislite o njemu koji je od grešnika podneo tako protivljenje protiv sebe. Zbog tih ljudi je on došao da, a oni su ga napadali. Isto u trećem poglavlju i Jevrejima on kaže, mislite, on je apostol naše vere, razmišljajte o njemu. Tako da, taj treći pogled, kada gledaš Hrista, kada provodiš vremena sa njim kroz njegovu reč, kada si hristocentričan u svom razmišljenju i pesmama, ti ona oduševiš se sa Hristom i Hristom koji je savršen. I onda lakše prihvatiš nesavršenost braći se stara. Toliko si oduševljen sa Hristovom savršenošću, sa njegovom ljubavlju, da shvatiš koliko te on voli, da onda u tebi Bog daje tu agape ljubav kroz Svetog Duha, da ti možda voliš drugi ljudi. Da ti možda istrčiš tu trku. Da ti možda ideš i kroz te uske, strme litice koje su teške, da te ljudi gađaju, da ti ideš i kažeš, ako si Hriste, ti je dobro za mene, daj meni snagu da ja prođem kroz i da ovo i da završim tu trku. Kaže, razmislite o njemu, kaže, i gledajte njega. Tako da to je veoma važna stvar. Mi ne možemo sami od sebe da istrčimo ovu trku. Bez Boga ne možemo ništa. Amin. Ali ako sustavimo na Hrista, bit će nam mnogo lakše. Ako se usmerimo na sebe i gledamo drugi oko sebe, uvijek će nas drugi ljudi razočarati, a i mi ćemo sami sebe da razočaramo. I onda uvijek ćemo, ali ako gledamo Hrista, kažemo, ej, ja želim s tobom da se uporedim.
Ja znam u svom životu, uvijek kad sam poređivao sebe sa drugim hrišćanima, uvijek sam padao u neku depresiju, uvijek sam ono, jao, vidi. A onda mi Bog opomenuo, rekao mi, kaže, Samuilo, ako hoćeš da se uporediš na nekom, predi si sa mnom. Predi si sa Hristom. I onda vidimo koliko je Hristos savršen. I onda gledamo njegovu savršenost, uduševljamo se s njim, volimo ga više i onda nam to daje jedan poseban motor i snagu da istračimo tu trku. Za mene je primjer apostol Pavle. Čitate da je apostol, sinagoga, kamenje. Drugi grad, sinagoga, kamenje. Zatvor. Sve, on piše poslanice, on u zatvoru se moli, raduje se. Kaže, ok, tu sam, ali ja propovedam evanđelje. Nevjerovatan čovjek. Samo zato što je bio hristocentričan. Zato što je bio usmeren na Hrista. Ne na svoju denominaciju, ne na svoju porodicu, ne na svoju lepu organizaciju, nego na Hrista. Znači, sestre, neka nas Bog sve blagoslovi da ozbiljno shvatimo naš hrišćanski život. I da shvatimo da biti sa Hristom i slediti Hrista je veliki blagoslov. Ali izazov. I Bog hoće da nas motiviše da istrčimo istrajno tu trku koja je pred nama. On kaže, trka koja nam predstoji, kaže da istrčite strpljivo, strpljivo, korak po korak. Ne možemo ništa preko noći. Nije to sprint na 100 metara. To je maraton. Da strpljivo istrčimo tu trku sa ova tri pogleda. Ja ću uvijek ponoviti. Pogled oko sebe. Treba mi zajedništvo, braći i sestri. Treba mi podrška. A treba ja da budem podrška. Treba ja nekom da budem oblak svedoka. Znači, moj život, moje reči, moje ponašanje, ne samo i meni treba ljubav, nikome nije... Da li si ti nekom pokazao ljubav? Hrabri nekoga da istrči taj period koji je veoma težak, možda u momentu. Znači, pogled oko sebe. Budi deo crkve. Pogled u sebe. Stalno samo ispitivanje, kajanje, traženje Božje milosti. I nekad se ušuškamo u našim hrišćanskim krugovima, konferencijama, mislimo da je sve okej oko nas i zapostavimo naš duhovni život. Nema ploda, nema radosti, nema ljubavi. Znači, pogled u sebi, čisti ovo, Bože, pomozi mi, daj da se rešim ovog, seci, da mogu duhovno da napredujem. I treći stalni pogled je svakog jutra kad se probudiš, kažeš, Bože, hvala ti za Hrista. Hvala ti za Hrista. Ja sam bio grešnik, Boži gnev je bio nada mnom, a ti si, Hriste, to uzeo zato što me voliš. Uzeo taj gnev, tu kaznu za mene, platio da bi ja bio slobodan, da bi ja bio očišćen i da bi ja imao večni život. I kada imate taj pogled ka Hristu svakog jutra, onda i dan počne mnogo bolji. Onda ste motivisani da služite, da bez obzira i da vas napadaju, vidite napred. Vi trčite, zato što imate ova tri ključna pogleda. Pogled oko sebe, pogled u sebe, pogled u Hrista. Pomolimo se. Nebeski Oče, hvala ti za ovaj tekst. Pomozi nam. Pomozi nam, Isuse. Pomozi nam, Bože. Pomozi nam, Duše Sveti. U našim hrišćanskim životima da radosno, strpljivo, svakog dana istrčimo ovu trku koju si nas ti pozvao. Ovu radosnu, blagoslovenu trku. Blagoslovi me, braći i sestre, ovdje u Splitu. Molimo te za svakog od nas, daj nam silu Tvoga Svetoga Duha, otvori nam duhovne oči, prosvetli nam oči da primetimo neke stvari koje trebamo uz Tvoju pomoć da mijenjamo u našem životu, da se kajemo, da odbacimo i pomozi nam, Bože, u vrtlugu mnogih ljudi, celebritija, situacija oko nas, da ne izgubimo taj pogled ka Hristu. Pogled o Hristu. Da razmišljamo o Hristu. Da učimo od Hrista. Pomozi nam, Bože, u svemu tome. I molimo te, Gospode, daj nam tu snagu i silu Tvoga Svetoga Duha svakog dana. Sve se to molimo ime Oca, Sina i Svetoga Duha. Amin. Amin. Braći i sestre, ne odustajte. Istrčimo svi zajedno trku, jer onda ćemo jednog dana u večnosti da budemo sa tim mnogim ljudima koji su istrčali i da proslavimo Gospoda našeg Isusa Hrista. A do tada da budemo ozbiljni hrišćani, posvećeni, koji daju ploda, koji trče trku lagano, radosno, koji drugima govore, koji druge vole, i onda će i crkva da bude jača.
a čim zaboravimo ova tri pogleda, e onda i na trka postaje više teret i napor. Amin. Amin.